znate koja je ovo živoljka? Ovo je relativno opasna životinja. Sad se opet igramo na teorije da ja budem što mirni i da on ne shvati meni kao opasnost. Jer nekoliko je da ove životinje može napraviti ozbiljan problem, pogotovo ako je čovjek alergičan. Sada, ima jedna fora, to ću sad da snimim kada se već uzeo signal s ovim, samo da ima da li će poleti. Iz nekog razloga poneki padne na zemlju, deluje omamljeno. Šta ih tačno omamljuje, ne znam. A zašto, wow, koja boja. Zašto su se okupili ovdje? Vidjet ćete, ima jedan bršljen debljine šake koji se popeo na graba. I ovdje je bršljen često tako na visoko drvo koje, ako se poseče okolo ili se izvali se nešto desi, ostane na svetlo. Bršljen se često uspinje uz njega i taj bršljen je u stvari uspeo u životu. Bršljen nije ono što ste svi navikli da vidite, mislim jeste, to je ta biljka, ali ako poraste uz drvo, prelazi u fazu 2 projekta svog razvoja kada cveta i očigledno je medonosna, zato što ga obožavaju i leptiri, pogotovo stršljeni, čija su gnezda često ovim starim bukvama, pa tako osiguravaju poneke stare bukve da ih niko ne dira ni se kači. Tako, neka njega nek šeta, da vam pokažemo samo odakle on pao. Hedera helix, bršljen na grabu, Carpinus betulus latinskog naziva. Evo, odavde svo tamno zeleno, svetlo zeleno lišće je grabovo, tamno zeleno lišće je bršljenovo. Bršljen, kako vam je drago, trenutno cveta i privlači mnogobrojne stršljene, ose, leptire i ostale zujelice. Ako u okolini vas nisu stare bukve, a čujete zujanje, onda to zujanje ne predstavlja gnezdo, nego samo se obronite oko sebe i ako ste u šuročkom koritu, to je česta situacija, baš ovakva. Naćete oko sebe bršljen koji se uspeo na drvo, prešao fazu 2 izgradnje i napravio ovo što bršljen u stvari može da napravi. Kada nije obična puzica na zemlji koja čeka neko drvo koje je pogodno za uspinjanje. Da vidimo samo. Evo ga. Omamljuje stršljene. Mislim, možda ne on, pošto ga obožavaju, ali čudna je reakcija. Samo malo da ga... evo ga. Kao što vidite, ovaj pokušava da poleti. Ali iz nekog razloga ne uspeva, pa bavlja u zemlju. Pitat ćemo drugare entomologe o čemu se tu u stvari radi. Svi znamo sve. Ko misli da zna sve, da je budala. Kako lepo životinje u stvari. Sad isto, ja nisam znao da ovaj stršljen ima ovu crvenu pegu iza. Ali ovo ima. Da je to standardno, isto ne znam. Na terenu smo. Kratka pauza. Na neke 2/3 smo posla. A ovo je prizor kom ne mogu dužno često. Ovako stare bršljine nisu baš često pojava. Treba malo. Ima bršljina braste, ali možda ima, što znam. Kažite, komentarišite. Recite, brate, upravo si, brate, nisi upravo.
Ti, Rašo, nećeš blizu stršljena, a? Neka, a poskoka si htio da diraš? To može, ovo ne može, vidiš, svako ima svoje, brate. Dobro, treba bi da odustanem u jednom trenutku, brate. Ja bi mogao ovako da mu se divim dugo, ali možda on uspu svoje namere da poleti. A ne znam koliko se njemu sviđa da se reklamira. Vidi ti to. Ajmo sad ono što smo učili iz entomologije, ako se sjećate ono, mandibule, ovo ono. Džaba crtaš, gledaj sad kako se šta pomera. Šta je spoljašnja vjelica, šta je unutrašnja vjelica. Sada, pitanje se postavlja. Kako nas vidi? Da li mi uopšte znamo kako stručno vidi? Jel vidi samo senku ili ono? Da li nas vidi ako se ne pomeramo? Da li nas miriše? Djeluje kao da je oprezan sad. Da li je ovo ženka ili mužak? Iz nekog razloga rekao bi da je ženka, ali... Zato što meša dupetom ovako. Ali ono, brate, ti mužaci imaju dupe što je ne bi mešali.